Tata mi je dao to ime i vremenom, prvo mi je naravno smetalo, jer niko se nije zvao Slobodan na ovom svetu, da ja znam. Sem Slobode Trajković, po kojoj sam ja i dobila ime, one verenice Velole Ribarac. I on je mislio ako dobije sina da se zove Ivo, a ako dobije ćerku da se zove Slobode, jer se moja Mirjana zove po sestri i Velole Ribara i tako sve to umreženo. A ono što je meni posebno drago, a to je da su sada, ja da znam, jedno, po mojoj nekoj evidenciji, 15-ak devojčica dobilo ime po meni Sloboda, pa će se možda nekada raspitati ko je bila Sloboda Trajković i ja mislim da je tu misija ispunjena.